Pa dobro, to si se sklonila, nego šta ti bi, ženo Božija, da ispašćeš sa ovim večerašnjim, ćeš ispasti dno dna. Pa jesi ti samo kriva za ovo sve? Nisam, ali eto, ako im je lakše, bude da jesam. Samo da me, da se skloni više od njega i nemam nikakvu više priču. I to je to. Pa čega se plašiš, ženo? Ti plaćiš njega, bre? Ne, neću da... Ako on ovde govori o sebi, mene kanali, mene pljuje i ja to neću. Ama ne radi se o kanalenju, nego o nekim stvarima što si trebala da kažeš... Nisi trebala da kažeš da te tuko. Ne znam šta je radio, nije te tuko. Da te razumem iz prethodne priče sa Sinišom, da si imala loše iskustve i tako dalje, da imaš strah. Ali ovim gestom večera ćeš ispasti sa kloni Bože. Ste svesna toga, gale? Ako sve još ovo sveže i to ne prođe ova nedelja, ima sledeća subota, mogu da kažem kad god. Da li igra istine petak, da li je sreda, pitanje gledalaca. A znači, ipak imaš nešto da kažeš, a na njegovu reakciju si učutala? Ma neću da pričam. Smućen mi je mozak, sve se izdešavalo ovako i ja sam se sludila ovde. Rešćemo se u ovoj nedelji. Koga se ti plašiš? Šta je tebi? Koga se ti plašiš? S tim, normalno, postoji zakon u ovoj državi, ali ne mora ni zakon, ima način da se reši. Šta ni on, šta je on, kriminalac neki, šta ne razumem? Ko da tebe kao neko loži ovde, kao pecate, namlačete, novinar i ostalo. Pa ljudi pitaju ono što se desilo, što si ti iznala i verovatno nešto i znaju. I on tebe prekida. Kao upozorenje da čutiš, inače nećeš dobro proći. Ja sam tako to shvatila. Ne ovde, možda ovde iznese nešto što vi samo znate, ili kad izađeš napolje da ga se bojiš. To tako izgleda. Ne može drugačije, nikako. Ako ćeš da ispadneš, brate, najgora onda... Onda čuti, ali ne znam čega se plašiš ti, ženo Božija. Ko je on, bre? Šta će on da ti napravi problem sa Sinišom, s tobom, sad, ne razumem. Ti si se ukočila. Ma ne znam ni kad sam šta iznala. Sve si ti pre toga dobro rekla. I kad sam šta spominjala, koji dan sam šta rekla i šta je bila tema, pa me to isprovocijalo da uopšte spominjam to. Pa tebi blokada odjednom u mozgu kad se on javio, kad je progovorio, a ti ga poznaješ. Znači, tom njegovom rečenicom je upozorenje. Ako ti treba, brate, da ispadneš, ja ne znam. A sve prethodno što si govorila, govorila si istinu i imala si, brate, oprala si se. Sad odjednom, septička jama, što će ti to jesti normalno, bre? Bože, koga se plašiš, ženo? Razmisli šta ćeš da radiš, imaš još vremena dok nisi zakasnila. Gracias.